zdravo svima, ja sam Munja Štukolovac, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću da vam prikažem mojih pet najlovnih varlica svih ovih godina. Pod broj 1 izdvojio bih favorita Antaksovog belog, što se može videti, jedan od najlovnih voglara. Prednost je njegovo što ima jako kvalitetan i krupan rad, drugo što možemo cimkanjem. Cimkanjem dobijamo povređenu ribicu. Prilikom izbačaja izbacuje se jako daleko, izuzetno jake vibracije, što to štuke obožavaju, i ima jako brz rad. Prilikom bržeg povlačenja. Drugo, što ima jednu veoma jaku prednost, što je površinac voglar. Kad ga bacimo u vodi na površini, on stoji na površini i cimkanjem on upadne u vodu, sačekamo, on se vraća. I hoće štuka iz više navrata prilikom vraćanja na površinu da ga uzme, zato što se vraća isto kao povređena ribica. Pod broj 2 izdvojio bi hedon zaru, a isključivo i ovaj dekor. Vrhunska zara za mene nepobediva što se tiče površinskih varlica. Posle zare hedon mogu da izdvojim rapalinog popera. Znači, poper ubica što se tiče bara, tekućih voda, ima najlepši rad prilikom bućkanja, ima baš jak rad kao kad na bućku love soma. Znači, tu zvuk popera i bućke je potpuno isti. Sledeći je džerk, 12 cm salmov džerk, vrhunski džerk koji ima izuzetno kvalitetan rad, koji može malterne umesto sa manjim cimkanjem dobijamo manji rad. Sa jačim cimkanjem vrhom štapa dobijemo duži rad. Znači, zavisno koje doba godine se peca. Ovo je voglar koji je donao jedan veliki broj velikih štuka, što se ovde može videti, gde sam morao da lakiram jer sve zubi od štuke su probile, tako da je počeo da pije vodu. To smo sanirali i spasili smo džerka, ali i dalje je nepobediv što se tiče džerka. I peti moj model, jedan mali hedon, je vrhunski voglar. Crno-beli je, više beli nego crna, ali je smrtonosni što se tiče štuke. Ima izuzetno krupan rad. Znači, nevjerojatno ima krupan rad. Prednji deo voglara je kao prednji deo štuke. Napadaju ga štuke do 55 cm. Iznad 55 cm nisam još ni jednu štuku dobio. Ako vam se ovaj video svidio, lajkujte ga, komentarišite na društvenim mrežama. Ja ću da se potrudim da u budućnosti za sve grabljivice pokažem najlovnije voglare, silikonske gumice, kašike, sve što se tiče voglara metalnih i plastičnih, drvenih. Pozdrav i Bistro!